Njega zna cela Srbija. Ostao je upamćen po svojoj igri u Radu i Partizanu, a igrao je u klubovima po svim meridijanima. Vratio se u Srbiju i sada igra u GFK Sloven Ruma. Moj današnji gost, Brana Ilić. Najavila sam te kao nekoga koji igra u klubovima po svim meridijanima, širom Evrope i sveta. Otkud ponovo u Srbiji i u Slovenu? Pa, šta znam, pre nekih, ja mislim, 4 godine ili možda 3, malo manje, kad sam bio u Mađarskoj, to je zadnja država u inostranstvu gdje sam bio. Došlo je do nekog zasićenja posle 8 godina, igre u inostranstvu, putovanja i šta znam, svega toga, nedostajanja kuće. I onda sam odlučio da se vratim u tom trenutku u Inđiju. U principu sam gledao da bude nešto u blizini mog mesta gde živim, gde sam rođen, tako je došla Inđija. Posle toga jedan izlet malo dalje u Pančevo, da kažem, i onda Pazova i evo, sad ovde u Rumu, sve nešto u krugu od 10-15 minuta od kuće. Jesi zadovoljan klubom i situacijom koja te zatekla? Da, ovo je klub koji se takmiči u četvrtom rangu takmičenja kod nas, to je Vojvođanska liga Jug. Pretpostavljam da je veliki odziv navijača kad su utakmice u pitanju, s obzirom na to da je ovo jedan od, odnosno ovo je najveći klub u Rumi, je li tako? Jest. Iako kažem, ima tu Prvi Maj koji je u rangu iznad, ipak je ovo klub sa kojim se ljudi u Rumi najviše poistovećuju i ima najveću istoriju. Samim tim što se ušlo iz nižeg ranga u viši, cijela ta euforija koja je bila povodom ulaska je se nastavila. Iako smo imali slabiji start u ovom prvom delu, i nakon toga smo dobili 2 utakmice i svaki put je na tribinama sve više ljudi i onako jedna je porodična atmosfera. Ja bih se vratila na početak tvoje karijere, odnosno na tvoj generalno fudbalski početak. Ti si prvo igrao u svom rodnom mestu i otac ti je bio trener, ako se ne varam. I on je bio taj koji je odlučio i podržao te da nastaviš dalje, odnosno kreneš ka nekim većim klubovima. Jesi mislio da će tvoj put izgledati ovako kako izgleda danas? Šta znam, u principu mi imamo neke najviše ciljeve, kako bih rekao. I ja mislim da sam, eto i sama si rekla da sam krenuo iz jednog malog mesta. Mislim da sam uradio, ako ne sve, onda dosta toga u svojoj karijeri. I da kažeš neki najviši cilj je igranje za reprezentaciju, eto, i to sam ne mnogo puta, ali eto, jednu utakmicu sam odigrao i to je do sanja neki san. Igrao si u Kazahstanu, Grčkoj, Mađarskoj. Koliko se fudbal i uopšte pogled na fudbal razlikuje tamo u odnosu na naš fudbal i naše lige? Pa ovako, Kazahstan, kad sam otišao, to je bilo jako kratko, to je bilo 3 meseca, bukvalno, to je onako. Oni su, u tom trenutku su se razvijali, bilo je dosta drugačije, oni su po svim nekim parametrima bili, i životnim i fudbalskim su bili iza nas, kako da kažem, 50 godina iza nas, tako da nisam tu mogao nikako, pobegao sam posle 3 meseca. I onda dolazim u Grčku koja je jako slična nama po svemu, s tim što tamo postoje 4 ili 5, možda i više, velikih klubova, pa su te utakmice drugačije. Ljudi su i navijači dosta privrženi svojim klubovima. Onda kad sam otišao u Mađarsku, to je već neka druga dimenzija. Ljudi su uložili u fudbal, napravili su čudo. Svaki klub bukvalno ima te svoje sportske centre, to je nešto kao, ne znam, to su kao sa druge planete. Jel postoji neka priča, situacija koju baš pamtiš onako po lepom, ali da se nasmeš, kao anegdota neka? Posle neke utakmice odigrali smo nerešeno, u Arisu je to bilo i onda su nam završila se utakmica. Ja sam izašao 10 minuta ranije i sad sedim u slačionicu i u jednom trenutku nam upada 30 navijača onako upada u slačionicu i tu kreće neka svađa i onda se u jednom trenutku ugasi svetlo gde sam ja mislio sad smo gotovi, svi
kraj. Međutim, neko palio svetlo pa se to malo stišalo i smirilo. Inače, eto, ja sam imao ono ogroman strah, opet ništa se nije desilo. Na kraju je to meni smešno bilo i kome god da pričam. Ti si zvezdaš. Navijaš za Zvezdu, a igrao si u Partizanu. Kako je došlo do toga i kako uopšte izgleda u derbiju igrati protiv kluba čije boje voliš i za koje navijaš? Nismo se dogovorili za ta tri pitanja, ali nema veze. Verovatno ljudi to tako i vole malo da i da naprave neku priču i šta ti ja znam. Uglavnom, ja sam od malih nogu, od kad sam došao u Zemun, ja sam 97. došao u Zemun, i mi smo igrali non stop i protiv jednih i protiv drugih. I to su bili u principu, jer smo imali jako dobru ekipu u Zemunu, bio je derbi uvek i protiv Zvezdi i Partizan. Tako da sam ja navikao da igram i protiv jednih i drugih. Ne kažem da je to bila neka ogromna ljubav i prema jednima i prema drugima. Uglavnom, kući sam imao vaspitanje o Partizanu, jer moj otac je vatreni navijač Partizana. I od kuće sam poneo to vaspitanje neko o Partizanu, da kažem. I kad sam prešao u Partizan, ljudi su verovatno, jer to tako vole da kaže, tamo u Zvezdi igraju neki Partizanovci, ovamo Zvezdaši. Ja sam i dao jedan intervju u Partizanu gde sam rekao da nisam navijač Zvezde. Kažem, otac mi je usadio negde to vaspitanje, ja sam navijač Partizana i dan danas je tako. Vrlo diplomatski odgovor. A jel ti žao što nisi zaigrao u Zvezdi? Ne, nije mi žao. I spomenuo si da si završio licencu za trenera. Ja sam, ja koliko znam, ti ovde i vodiš jedan omladince. Da. Jel planiraš da se baviš time kad završiš svoju igračku karijeru ili... Da, kažem, na svu sreću ovde onako klub je taj koji je postavljen na nekim temeljima omladinske škole. To sam iz tog razloga sam i prihvatio, plus zato što sve generacije u klubu su u dobrom rangu takmičenja. Meni je pripalo to da vodimo mladince koji su u drugoj, da kažem, drugom rangu takmičenja po jačini. To je mlada ekipa, okupljam ih tek. Počeli smo, ja se učim kroz to, meni je prvi posao. Da, želim da se bavim tim, završio sam tek tu prvu B licencu. Nadam se da ću da i težim ka tome da napravim barem približno ko što sam napravio u fudbalskoj, u igračkoj. Tu dolazimo i do priče o kraju tvoje igračke karijere. Kad to planiraš, po osmehu vidim da ti se to uopšte ne mili i ne želiš, ali prosto i sam si rekao da... Jeste, pa mislim, 37. 38. godina, to je već negde pozne godine, veteran, što se kaže, ako se ja tako ne osjećam, ponekad kad se baš umorim. Sigurno ću završiti ovu sezonu koju sam počeo. Postoji ta neka priča gde ću se vratiti, naravno, tamo gde je sve počelo, u svoje selo, da odigram bar još godinu dana. E sad, kada će to biti? Da, ali sledeće godine, onda je tamo, dok god bude mogao, dok god se osjećao fit, igraću, tako da... Možda ćemo napraviti još jedan intervju za kraj. Ja se nadam i da ćeš nas zvati na tu oprošlenu utakmicu. I za kraj mi reci, kakvi su planovi vašeg kluba i ambicije za ovu sezonu? Pa, eto, klub je ono, kažem, ušao iz te pete lige u četvrtu. Kaže, malo slabiji start, dok se normalno ne upoznaš sa organizacijom i uopšte takmičenjem. Krenulo je na bolje, stvarno klub je organizovan, ono, ja sam, kažem, bio na najvišem nivou, ovo je amatersko, ali klub je organizovan približno profesionalnom klubu i radi se na tome da se svaki dan podiže. Samim tim što se ulaže u mlađe kategorije, to je jedan put koji bi svi trebalo da prate. Lepo mi je ovde, nadam se da ćemo da uspemo do kraja sezone da uhvatimo možda i neko mesto za viši rang. U svakom slučaju, mislim da je ovde prvenstveno da igramo dobro, da se dobro družimo. Ambicije će vjerojatno same doći po sebi kako vreme bude odmicalo. Evo, mi imamo jedan poklon za tebe od našeg sponzora Merkur X-Tip. Izvoli i, kao što rekoh već, nadam se da nam ovo nije prvi i poslednji intervju. Ja se isto nadam i hvala vam na pozivu da učestvujem u emisiji i na poklonu.